Trebalo bi reći da ova prode ovog raketnih sistema pre svega ima ovakvu pažnju javnosti i ovoliko vremena se posvećuje upravo zbog prećutog postojanja svesti o tome koliko je zapravo situacija bezbednosna krajem septembra bila opasna na severu Kosova. Takođe, sama da kažemo, situacija podsjeća je neprijatan podsjetna okolnost da istraga koja se vodi pred tužilaštvom u Beogradu vezano za slučaj Radojičića i njegove grupe povodom aktivnosti njihovih u Banjskoj se praktično nije pomirio sa mrtve tačke više od 3 meseca. Mi kao Radojičić imamo kao jedinog osumnjičenog, jedino imenovano lice u istrazi koja se vodi u Beogradu. Iako je poternice koje je izdao Interpol pre možda mesec dana navodila 10 pojedinaca, imenom i prezimenom. Dodatna saopštenja iz tužilaštva takođe nismo imali nikakve komentare vezano za potencijalno proširivanje istrage ili bilo kakvo izveštavanje o njenom dosadašnjem napretku. A s druge strane, moguće je zbog izborne zapravo sezone u samoj Srbiji da nije bila, da kažemo, tema imala onu pažnju koju ga zapravo zaslužuje, koju pripada. Javnost je svakako jednom trenutku kada je počela zapravo priča u Banjskoj neposredno nakon incidenta, postojalo je uverenje ili se makar pričalo javnost da bi ceo incident mogao da predstavlja bitniji faktor i bitniju temu na izborima koje su nedavno okončani u prošle godine. Međutim, kako je pokrenuta istraga, gotovo ništa, ali ništa suštinski se nije pričalo dalje na tu temu, ni tokom izbora, a svakako ne nakon. Da bismo mogli da odgovorimo na ovo pitanje na jedan adekvatan način, moramo prvo da razumemo da ova dva slučaja, iako na prvi pogled deluje da imaju dosta preklapanja, su suštinski veoma različita. Ona, ovde pričam pa svega vezano za slučaj samog gospodina Sandulovića, koji problem koji se dogodio u tom slučaju nije ono što je Sandulović uradio. Nije čak ni pitanje ko je gospodin Sandulović. Osnovni problem je šta je država uradila i kako. Jer ovde mi pričamo zapravo da je država zbog, to se praktično se tako vodi, zbog oglašavanja na društvenoj mreži, gde gospodin Sadović objavio taj komentar vezano za ostavljeni cveće na grob. On je zbog toga, prema našim trenutnim informacijama koliko znamo, protivzakonito bio odveden u sedištu bezbednosti informativne agencije, gde je u nedostatku bolje reči pretučen, gde je upravo zbog tog jednog odnosa i nepoštovanja njegovih prava u tom postupku je doveden u ozbiljno zdravstveno stanje. I u tom smislu, čak i dalje postupanje vezano za samo u Nišu je bilo izuzetno problematično, jer mi imamo situaciju da u slučaju Sandulovića postupa tužilaštvo koje nije nadležno za ono što se za što se u istrazi sumnjiči gospodin Sandulović. Jer ovde, iako se priča stalno o polaganju cveća, osnovna stvar koja se Sandulović stavlja, za koje se sumnjiči, je da je preko tvita, komentara na društvenim mreži, širio netrpeljivost na neki način koji je poznat samo tužilaštvo. Ali za te predmete, kao i uvek do sada, nažalost, Beograđani su imali previše prilike da vide koja je zapravo praksa tu i koje su nadležnosti. Za sve predmete i sva krivična dela te vrste koje se vrše preko društvenih mreža, stvarno nadležno je više javno tužilaštvo u Beogradu za teritoriju cele Srbije i njegovo posebno odeljenje za visokotehnološki kriminal. Tu nije moguće bila ni delegacija nadležnosti, ni substitucija. Znači, mi zapravo, to je jedna od nepoznanica vezana za sam predmet Sadulovića, ali mi ne znamo
kako je uopšte niški tužilac stupio u taj predmet posle tog prebijanja Sondulovića? Koji su brojevi okreteni, kakvi su dogovori pravljeni i zašto su pravljeni sa Nišom, kada je u praktičnom smislu isti posao mogao da završi bilo koje tužilaštvo u Beogradu bez da se rizikuje Sandugovićevo zdravstveno stanje dugim putem. Pričamo, pitanje se odnosilo, nažalost, baš na koliko je zapravo Vučićeva Srbija pravna država. U konkretnom slučaju, ovo su detalji koji sam naveo, puno govore o nivou i stanju vladavine prava u Srbiji. Što se tiče slučaja gospodina Stojkovića, srećom, u ovom trenutku ne postoji slučaj Stojković u smislu da on nije pretrpeo nikakve ozbiljne neprijatnosti, makar ne u redu gospodina Sandulovića, zbog onoga što je uradio. On takođe, to je, da kažemo, njegov odnos. On jeste bio praktično prvi, možda jedan od retkih glasova koji su govorili javno o slučaju Sandulović u javnosti. Iako njegov odnos u tom smislu nije javnosti do kraja rasvetljen, on jeste neko ko javno govori o predmetu. Ali formalno, iz onoga što je sam objavljivao, nije angažovan kao branilac u tom konkretnom postupku. Pokušava da, to je ono o čemu smo pričali, sama tema slučajeva Stojković-Sandulović nije polaganje cveća, nije čak ni pomirenje između Albanaca i Srba, ne čak ni sloboda govora. Ono osnovna prava koja garantuje u krivičnom postupku Republika Srbija svim svojim građanima. Oglušili su, prema dostupnim informacijama, ona se od ta prava Sandulovića u konkretnom slučaju oglušila ozbiljno. I to je izazvalo mnogo veću pažnju javnosti u Evropi i regionu, samo i Srbiji. Sada, naši fokusi zapravo, opet naši nazvalo, su previše diktirani postizbornom kombinatorikom i posljedicama 17. decembra, ali čak i u toj jednoj, da kažemo, specifično toj, da kažemo, mindsetu, moralo je da se nađe mesta za ovaj slučaj, zato što je on ništa manje, zapravo ništa manje vredan pažnje u odnosu na demonstrante koji su bili privođeni 24. decembra nakon protesta ispred Skupštine grada. Oni, koji je stav opozicije, konkretno Srbije protiv nasilja, vezano za neka od ključnih pitanja kad je u pitanju pitanje Kosova i odnosa Kosova sa Srbijom, kao i vezana pitanja vezana za dijalog, su oni zapravo pokušavaju da ostanu tu ambivalentni i nedorečeni, pokušavajući da igraju, da kažemo tako, na obe strane terena. A njihova, da kažemo, ćutnja, kad je pitanje sam dugo već, zapravo, možda je najprimereniji bi bilo zapravo upravo medije pitati zbog čega je zapravo slučaj Sandulović imao ovakvu vrstu, da kažemo, zavere tišine, kao što je imao. Da li je možda u pitanju lično samo gospodina Sandulovića? Da li je u pitanju njegov gest? To ja ne mogu sa sigurnošću da odgovorim. To jedino mogu da odgovore zapravo novinari i političari, koji su o tome u ovoj jednoj veoma delikatnoj situaciji birali da ćute.